Prebrza vožnja jedan je od glavnih uzroka zbog kojih se dešavaju saobraćajne nesreće, često i sa fatalnim ishodom. Brojke pokazuju da je u Nišu samo u prošloj godini život izgubio 21 vozač i još više pešaka. Prethodnih 5 godina čak 27 pešaka izgubilo život u saobraćajnim nezgodama, što čini preko trećine svih stradalih u saobraćajnim nezgodama u Nišu, a to je povezano sa brzinama kojom se kreću vozila. I naša poruka jeste za sve da posebno poštuju pravila i propise u saobraćaju, da poštuju ograničenja brzine, a posebno u zonama škola gde je zona 30. Mladi sve brže voze, sve više nezgoda se događa, a mislim da je to u stvari zato što nismo svesni koje posledice to može imati i šta sve može da se dogodi i u stvari koliko se i događa. Da jednostavno nisu sve stvari prikazane na televiziji i u medijima i da zato moramo da pričamo o njima da bi svi razvili tu svest i da jednostavno smanje tu neku ludost i dokazivanje koje vlada među mladima. Moje znanje o saobraćaju i moje iskustvo o saobraćaju je relativno malo. Trudim se da što više unapredim svoje znanje u oblasti bezbednosti saobraćaja i da što više poštujem pravila. Kao što sam malo pre rekao, imam probnu dozvolu, pa zbog toga trudim se da što više poštujem pravila u saobraćaju, jer ja bih praktično zbog bilo kog prekršaja ostao bez dozvole. Iz Agencije za bezbednost saobraćaja, čiji su predstavnici boravili u Nišu u sklopu kampanje Uspori život te čeka, skreću pažnju da vozači ne smeju previše da se oslanjaju na vozilo, ma kako kvalitetno bilo. Jedna od najvećih predrasuda koja se dešava u saobraćaju jeste da moje vozilo staje u mestu. Hoćemo da objasnimo da to nije slučaj. Vozilo ne može da stane u mestu, vozilo pre nego što ukoči prođe određeno vreme. Imamo vreme koje prođe u reakciji vozača, imamo vreme koje prođe u reakciji samog vozila i imamo određeni zaustavni put. Zaustavni put pri brzini od 50 km na sat je negde oko 28 metara. Mi smo mladi, pa nas vuče, pa društvo malo kaže vozi brže, pa oni misle da su mladi, da imaju brže refleks od starijih vozača, pa kao imamo snage, ma snaći ćemo se, mi nije to ništa strašno, šta 20 km na čas iznad dozvoljene brzine nije ništa strašno, pa se desi svašta. Kampanja Uspori život te čeka krenula je iz Niša, a bit će realizovana u 5 gradova u Srbiji. Kampanja, ističu organizatori, ima za cilj da skrene važnost svim vozačima o značaju bezbedne i sigurne vožnje.